toga stola znam, pališ se na miris alkohola. Tu ispred su moja brza kola, hajde kući vodim te. U očima mi vidiš jednu želju, hoću da znam kakav si na delu. Pozovi me da priđem do tvoga stola, hajde kući vodim. Osmeh na mnogim licima, mislim, jedna vrlo ovako edukativna pesma, kako bih ti rekla. Seks kolekcija. Ne, u trendu. U trendu, pa jeste, pa tu da. Si u pravu. I na svetskoj i na našoj sceni bilo je pa, takvih šta, ja filmova, videla. Jel tako, Darko? Bilo je jako puno ja, tih momenata, pa rekao, dajde se i to otpeva. Pa je, što se to ne bi obradilo, jel tako? Zašto se to ne bi obradilo? Pa sigurno, u pravu si. Imam se